Chef Leak, se può toccare se sleep mi scemo game. Andrea, ubio ogni golti. Da! Clickbait! Znači, Andrej, odvukao svoj tim do smrti. Not clickbait u Zagradi. Ne, Andrej, ne, naslov je bilo Twitter streama, ispovest Andreja Panja Lika. Jel možeš da se dereš toliko? Ne, dobro ti. Evo li kao kaže. Ne da nam sve toliko, nego je kriv ovaj mikrofon, zato što je... Pa neko da se derem, a ne derem. Da probaš malo manje da rageš i da pričaš malo tiše, kako bi to zvučalo? Malo rage against the machine. No, to bi zvučalo lašan, se naravno. Joken. Te trade idem, haha, lol. Idi, idi, idi u njihovu bazu, probaj, možda pobediš. Stanji. Idem, idem, ne zajebavam se, evo ovdje. Ko je bre? Ja inače, ja sam stvarno selektao od idem. E, ovaj, dođi kod Blood da ti pomognem ono. Važi. Da biš više, ja. Ono boješ valjda level na drugi level i tako to, valjda. E, da, sad ne znam koji prvi, da li Blue ili Red. Dobro, džungla sam i ovo je nebitno, ali... Ja idem na Blue. Važi. Pa onda idem na žavu, pa na Vukove. Ajde, ovde, ajde, ajde, ajde. Matori, šta radiš na Vu, šta radiš na Midu? Što si po... Što si uzeto ovaj, kako zove, fla... Nije flash, kako zove jebote? A nema on to pa prvi level. Aaaa. Drugi! Haha, ja sam šest. A ne... Šesti level! Šest! Da. Ma ne Beba Lik, nego... Petar. Šta si, izvini, nisam se čuo. Ne, ovaj flash, kako zove ovaj drugi za... Smite, što nisam smite? E, nisam znao što to uzme, bilo je prekasno, ali dobro zapamtio. Ajde bi ga. Ja bi ga biti malo teže, ali. Da, nema veze. Beba Lik, nemoj mojiti nigdje da napadaš. Može mu se. Moje mu se. Čak ti uzme kill, ono bude drugi level. Ti ovdje, brate, nisi... Napad dalje sami smo, ono. Možeš. Vidimo, šta dalje? Šta džunglica radi dalje? Mogu... Žabica. Ajde, dođi ga tako spora. Ne znam, valjit ću moći sam. Brat, ova... Ako nam nabegaj. Ovaj lik što, ovak sa strelama, ovim... Ale, spora, Isuse Hrista. Moj mid lik nije tu. E da, uzimaj E i Q najviše. Imamo što je sljedeće? Blood Fan. Idi na Vukove. Mario Games. Aha. Kakarakan! Ne. Gust. Kako? Šta ste sada? Gde sam ja? Pa toliko ide ono daćeš, tako da ono. To je glavno pitanje. Ajde. Ubi za ko... Okej. Andrej počeo da ređuje opet. Sorry, ajde neće više. Ako ubi za kojelj, onda pa spet skudi, izvinite, evo neću više. Opasan lik. Nema šta. Gde si Simba de legendo? Gdje si? A ću danas da se smorim na poslu kada ne bude bilo nikog. U ove slave. No, ne, noma posla, nema posla. Joj, ti radiš danas. Mhm. Jaaa. Beba Lik. Beba Lik. Gle, ovo, tek u trećoj minuti dolazi moj rajz na mene. Rano, tek u trećoj minuti dolazi bilo ko, svi. Da. Ajde, kad budeš mogo, Petar, dođi top. E, da, stižem. Ubili su. Šta me to ne čudi? Ok, neće trebati. Ko ješ Ivana? Ja. Aha, dobro je. Tamo si mislio da je Andrija ranije, da kažem bravo. Da. Ništa od toga. Kada ono slijepi, ono ništa.
shit. Idemo drugi, idemo drugi. Ajde. Idemo double kill, vaj. Ne. Wow. I sad ćemo ubiti, sad ćemo ubiti, naravno. Pa kako smo dobri protiv... I mene će vjerovatno. Dominiramo. Ne. Evo spoko kill. Da, nema na čemu, mislim da sam sad valja kvit. Nisam... Što sam ja sama ovdje, Andrej? Evo dolazim. Ne, na tebe. Ne. Ovo si ti bio bacio na te. Ček, hit nas. Što sam to bio bacio? Dobro, da nemam posla. Ajde, baci, ubi. Botu treba. Ubi. Moj kill, aha. Ne. A ne, može se. Ne, da. Moj kill. Trču. Zato sam ja nuk, zašto ne ubijam nik. Ne, izlazi. Pađi sad ovaj double kill na topu vam. Ne mogu sad izađe. Kill. Aaaa. Sam debil. Al lako nasijaj sad. Mene turret najviše uništio. Ajmo, kill. Pa igao, igao sam. Dead, će mrtvo da bude. Nemo to raditi. Ajde, reći mi da će srći. Fingero. Ja? Ja sam zvolio na mišu, piti ga preko touchpada. Ko je ovo? A, pet. To sam ja. Pa ne, što ti zbog mene, normalno. Ranje. Mani. Ajde mi da strušim ovaj turret. Kad smo već tu. Ajde. Što bacam tamo? Tako je vre. Ali gledaj što se rikoluje u sred fajta sa mnom. Jaj, kakav bot. Brate, ovo je... Znači si igrao, ako si ti igrao 2009, a? Juh. Nisam, ja sam igrao za što... Fora prvi gej bilo zapravo. Ajde, baci, ajde. Ne tamo! Omašio sve, Andrej. Bravo. Ajde, diga kad sam mom. Šta? Zašto ja klikam shift sve vreme, s kog razloga? A gledaj što je upalio Andrej Ghost i stoji u mjestu. Koji pobjedi? Sarin. Ne. Ajde! Anja, što ti dobijaš neka srca? What the fuck? E, Petri, koji je bio šest level, mogu bi laganiti zmaj. E, sad sam tu pijan. Lako, nije ništa teško, ono. Samo spomenu i je. Lagano. Gdje si zmaje, poližeš mi. Izvinite. Pa kao. Ne, Petri ima male dete. To zbog tebe prvenstveno. Ajde. Slomit ću, aj miš glupavi. A ko je bre, lomi besans? Ne. Ovaj šta me dira. A neće ih više, ono jako slaba. Pa lika, nema mi spasa, vidio. A joo, tri bota su me napala. E pa sad napadaju mene. Po lepo. Sljedeću partiju, Andreja, učimo šta je desni klik i kako se beži. Sljedeći pa, ne, učite me kako da kupim ove neke bolje heroike.
Tu nema, nema. Ali ova sranja od ovo. Da kupuješ u gameu, klikneš P. A ostani u gameu, znači. Pa, znači ti. Kako krade taj dečko? Kako krade? Bravo, Pero, spremam se da budeš političar. Hvala ti. Učio sam od tebe. AK je od najboljih. Anja, zašto tebi izlaze ta srca, majke ti? Zato što je to njen čempa, ti igraj s tom mešicom, nemoj da brukaš, ajde. Ajmo R, R batice, Andrej, R pritisni. R crela, nacilji, nacilji. Vranje ću zapisati. Hvala na tipu. Da bati. Andrej support, pravi su. Pravi komša support. R, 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 ajde, cilj, cilj. Oj, kill. Ajde, pomeraj se, pomeraj se. Tako brzo, bum bum. Mnaza, ovo je neskodno igrati. Ajde, tako, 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 tako. R, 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 r. Dobro, ne već. Izvinjam je kio. Pošto crknuti, a? Već sam promašio, ja ne mogu da verujem, pa izlao ja nu. Ču umreti sad prvi put. Ne. Da sam ja, da sam ja, ajde. Ajde, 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 minioni, minioni. Neeeee! A, hoćeš, hoćeš. Ne ja, ne ja, ne ja, ne ja. Kako ja milion puta crknem? Nije smak sveti. Daj, to umiš, ne. Jasno. Da, to zašto sam nubila. Nubila. Da dok ja dođem do vas. To si igru može sam, ili tako? Ostati clickbait. Moj score 9-1-1, 9-1-1. 9-11. It was an inside job. Čekamo da score bude 666. Ne, prebacio sam. Fak, Anđela mi spala, a ja se dera, pa divo. Uf. Bravo, Pero, ovo je bio play of the game, ovo je kamera zabeležila, ovo je ulti match. Nema veze. Prvi put igram sa champom, otkud znam. Kako si mi pobegao kao autobus, Buris? Što radio? Singero, majke ti, je li opet ovo snim? Snimno se sve. Ne, još kako. Legendary. Vranić, dobro ide. Ima 6 kombik, majke. Legendary. Ovo posljednji turet. Anja, što si kupila 3 mača? Što više mačeva, to bolje matori. Gledaj što ima 3 mače, Buris, pa nemaš... Štefora, nemam pojmova, tako je, nijedan nisam kupila. A piše ti lepo šta treba da se kupuje, piše recommended. Da. I onda lepo kupuješ jedan po jedan. A ne puniš dubina. Ajajajaj. Jer malo nema obzira za drugi ljude. Odnosno uopšte nema. Pa to ste vi to da mi pomognete. To je Singer da pomogu. Pa evo, pritisni slovo. Šimšir. Zapravo Peter, zapravo Peter. Ja slušaš ti mene kad ja pomažem? Ne. Pritisni slovo P. Tvarno? Wow, vidi šta je ovo. E, to ti je šop, drago ti je. Znam, brad. To je to. Imaš 2 prozora gore, na jednom piše recommended, na drugom piše all items. Da li to vidiš? E, to već nisam vidio, čekaj. E, upoznaj se sa tim prozorima, drago ti je. Čekaj. Ovo je stvar. Tako je. Daj. Legendary.
Jebate, već pola sata samo mi dolazi, aj, ono, odlučimo to urati za 5 sekundi. Morilo. To je to! Idemo! Sad ćemo peri da kill stealem, ajde peri. Ajde peru. Ja! E, posta! Tećeš. Ne. Tećeš. Jaj, kako to radi. Lujemo. Joj, kurija, klik! Beži od hule, beži nazad! Beži nazad! Ne mogu, zablokiralo mi, bukvalno mi ne da da bežim, kad sam u to zoni. Sad dolazim do vas. Prašim. Dobro je, sad mi ne baguje, ono, da vas ne čujem. Ajmo nje rokli. Da, dođem. Double kill Anju. Šta je, ukrali bismo, a? Ne ide. Da. Anja najbolja u timu, realno, pogledaj. Bukom. Hladno, posle nje ja. Bez mene, pobjeg. Da, gospod moj. Andrej koji ne zna da pobjegne od turete.